godine na sajmu knjiga u Beogradu, na tom jednom svojevrsnom vašaru, prazniku knjige literatura, na mesto Itaka, Homerovim, dakle, u Ilijadi i Odiseju, postoji bi dalje se druge priče dešavaju na Odisejevom ostrvu. I sve su povezane, naravno, imaju, rekla sam, već jedan hronološki red. I da nema ove biblioteke gde bi ljudi nabavljali knjige. Dakle, to je neverovatno. Hoću da kažem, ovaj roman je roman koji glasno ustaje protiv tih takozvanih knjiga za plažu, takvih tema. Ja pričam sada o onim, tu je nastala prva arhitektura, prva monumentalna skulptura, prvo pismo, svašta. Dakle, treba da imamo svest o našoj kulturnoj baštini i da uvek ponosimo sa nama, ma gde da odemo. Vidite, mi smo... Zahvaljujem Slovenki Marić što je tako iscrpno opisala naš životopis ili dala opis naših života i delatnosti i što nas je pohvalila takođe žene koje su povezane ljubavlju prema knjigom i ne samo time, nego tvorenjem. Naš razgovor se vidi i šta mi, nas dve, smatramo pod rečju filozof. Je u jednu celinu, ali jednu dizajniranu celinu, što mozaik jeste, onda zadobijaju jednu potpuno novu vrednost. Tog romana vašeg, da čujemo. Evo, pročitaćemo dva, ako... Jedan, dva, ovo... Drugi, koji se obavištavaju preko interneta, mogu pomešati grčku ostravu Itaka s američkim gradom Itakom u državi New York. Zela neka prodaju roblja, ne bi im bilo po prvi put. Kućama i kafićima vise okačene velike plazme. Sa velikih plazmi vrišti kolodni glamur velikog sveta. Nisam toliko ljubitelj tih stvari. Ja sam napisala samo četiri srpske pesama koje... Bravo! ...koje čuvam kući i nadam se da ću nekad uspjeti da ih izdam. Kako priča o